gde se stavio da će da odliva? Pa nigde, da, sam tebi prvo stavio. Pa ne razumem, brate, šta radiš? Ovo se odliva. Daj mi tu stranu. Daj ti meni ovu stranu, taj monta. Nemaš tu, mora već šlo. Da ga toliko znaš. Da. Pa vidim koliko znaš, ti znaš ništa.